zanimljive devojke na pol. Ja sam htjela toliko da mogu... Filipe, dobroveče! Nikad bolje, vrate, nisi izgledala. Ajde da samo vidimo koliko će jako udariti Filip Car. Mene zanima koliko je on besan u ovom trenutku. Šta radi ovo? Koliko je rekord? Skin je car u ekipi, šta je ovo? Pa, probaj da ga oboriš u svakom slučaju. Skin je prsluk! Daj još jedno. Koliko je besan Filip Car? Čekaj, čekaj da vidimo. Boga mi! Ozbiljno besan. Ozbiljno. Treća sreća. Aleks, a vidi kako Aleks gleda. Aleks gleda ne prije. Koliko ti udari, još jednu i ti udari. Čekaj, evo kad smo ovaj izdobili. Glava se odbio se loš. Da ima ko je više besan, Mensa ili Car. Daj još jednu nogu. Idemo kompleksi! Idemo! Šta je ovo prije, alo? Posle, posle ćemo, ne. Igra je u toku. Uf, ja bi udaro sad cijelu noć. A nima da me rame boli. Kažeš udarami, posle ćemo. Evo još jedna zadnja. Ajmo još jednom, samo Filip. Još jednom i nastavljamo sa takvim. I nastavljamo. Dajte krletu pred udarima. Filipe, nastavljamo dalje sa paravima. Filipe. Stigli smo. Ne mogu udarati, koja će mi rame ostati. Filipe, ti mene niti, jesi li toliko besan večeras? Da, nervozan sam, sve me boli. Boli me i ruke i nervozan sam. Najrađe bi udar ovo sad do podne ovdje. Viš da nisam ni ljude, ni pozdravio, ni ovo ono, u nekom svom filmu sam ušao. Da, mogu ti reći da to izgleda još gore uživo nego na televiziji. A kako će izgledati? Da. Kako? E, sam se godinu. Tu što ste predlažao da nastavimo dalje sa maksarskim parovima, zamolit ćemo sve da se sklonite. Možete, da, da se, ko je sledeći?